Kada govorimo o Sarlahu, tu se naravno odvijaju kvartalno određene aktivnosti, znači jednostavno propisi su takvi da najmanje godinu i pol dana je potrebno da privedete svrsi neko novo izvorište. Znači svaka tri mjeseca i u svakom godišnjem dobu moramo da uzimamo po dve analize koje rade dve nezavisne laboratorije. Moramo da uradimo brdo nekih elaborata da bi dobili dozvolu za eksploataciju. Znači sve to već radimo godinu i nešto dana i vratno će nam trebati bar još toliko vremena da bi izvorište Sarlak priveli na ne. Ove godine smo imali testiranje izvorišta Sarlak, znači preko 30 litara vode u sekundi imamo. Svi rezultati dosadašnji koje su radile laboratorije pokazuju da ta voda može da se koristi za piće. Znači na dobrom smo putu, ali jednostavno kažem, taj vremenski rok koji je potreban da bi sve to priveli na ne možemo da skratimo.